Tako sam živeo sam, bez ikoga s kime bih mogao istinski da porazgovaram. Sve dok mi se pre 6 godina nije desio kvar na motoru u pustinji Sahari. Nešto se bilo slomilo mom motoru, a kako nisam vodio ni mehaničara ni putnike, spremao sam se da pokušam da sasvim sam izvršim jednu tešku opravku. To je za mene bilo pitanje života ili smrti. Imao sam pijaće vode jedva za 8 dana. Prve večeri zaspao sam na pesku 1000 milja daleko od naseljenog mesta. Bio sam usamljeniji od ma kog brodolomnika na splavu na sred okeana. Možete onda zamisliti moje iznenađenje kad u zoru probudio neki čudan glasić. Govorio je: molim vas, nacrtaj mi ovcu. A? Nacrtaj mi ovcu. Skočio sam na noge kao gromom pogođen. Dobro sam protrljao oči. Dobro sam pogledao. Video sam sasvim neobičnog čovečuljka koji me ozbiljno posmatrao. Evo njegovog najboljeg portreta koji sam kasnije uspeo da nacrtam. Ali moj crtež nije naravno ni izdaleka tako zanosan kao sam uzor. To nije moja greška. Odrasle osobe su me, kada mi je bilo 6 godina, obeshrabrile u mom slikarskom pozivu, te tako nisam ništa naučio da crtam, sem zmijskog cara s polja i iznutra. Gledao sam dakle ovo priviđenje širom otvorenih očiju. Ne zaboravite da sam se nalazio 1000 milja daleko od bilo kog naselja. A moj čovečuljak nije mi izgledao ni zalutao, ni mrtav umoran, ni mrtav gladan, ni mrtav žedan, ni smrtno uplašen. Nije nimalo ličio na dete izgubljeno usred pustinje 1000 milja daleko od bilo kog naselja. Kada sam najzad uspeo da progovorim, rekao sam mu: ali šta radiš ti ovde? On mi tada ponovi, sasvim tiho, kao nešto veoma ozbiljno: molim vas, nacrtajte mi jednu ovcu. Kada tajanstvenost deluje suviše snažno, čovek se ne usuđuje da ne posluša. Ma koliko sve to izgledalo besmisleno, 1000 milja daleko od nastanjenog mesta i u smrtnoj opasnosti, izvadio sam iz džepa hartiju i naliv pero. Ali se tada setih da sam u životu pre svega učio geografiju, istoriju, račun i gramatiku, te rekoh čovečuljku, malo mrzovoljno, da ne znam da crtam. On mi odgovori: ne mari, nacrtaj mi ovcu. Kako nikad nisam crtao ovcu, napravio sam za njega jedan od ona 2 crteža, koja sam jedina bio u stanju da nacrtam. Ono što predstavlja zmijskog cara s polja. I bio sam preneražen kad sam čuo kako mi čovečuljak odgovara: ne, ja neću slona u zmijskom caru. Zmijski car je vrlo opasan, a slon je vrlo glomazan. Kod mene je sve tako malo. Treba mi ovca. Nacrtaj mi ovcu. Tada sam počeo da crtam. On je pažljivo posmatrao, zatim reče: ne, ta je već sasvim bolesna. Nacrtaj mi neku drugu. Crtao sam dalje. Moj prijatelj se nasmešio umiljato sa blagonaklonošću. Vidiš dobro i sam, to nije ovca, to je ovan, ima rogove. Ponovi dakle još jednom svoj crtež. Ali i on je bio odbijen, kao i prethodni. Ta je opet suviše stara. Ja hoću ovcu koja dugo živi. Tada, nemajući više strpljenja, pošto sam se žurio da raslopim svoj motor,
nažvalja crtež i dobacih. Ovo je kutija. Ovca koju želiš je unutra. Bio sam vrlo iznenađen kada sam video da se lice mog malog sudije ozarilo. To je upravo ono što sam hteo. Misliš li da će toj ovci biti potrebno mnogo trave? Zašto? Zato što je kod mene sve tako malo. To će sigurno biti dovoljno. Dao sam ti jednu sasvim malu ovcu. On se nagnuo na crtež. Nije baš tako mala. Gle, zaspala je. Eto, tako sam se upoznao sa malim princom.